Ja sam Milan Živojinović i preživeo sam moždani udar. Pa to se dogodilo 2. marta, oko pola 11 uveče, desio se moždani udar. Radio sam domaći sa ćerkom i u tom trenutku kad sam krenuo na spavanje, urliknuo sam, žena je čula i došla u sobu i primetila je da nešto nije kako treba. Pa oduzela mi se leva strana, oko je počelo da šeta, nisam mogao da govorim, nisam mogao sam da ustanem, nisam mogao da funkcionišem. Supruga u tom momentu poziva hitnu pomoć koja dolazi jako brzo po tom pozivu. Svestan sam svega, ali ne mogu da komuniciram, ne mogu da pričam. Sve znam, sve razumem, ali ja jednostavno ne mogu da odgovaram. I hitna pomoć me odvozi u urgentni centar jako brzo, sve ukupno možda sat vremena. Dolazak hitne pomoći i odlazak u urgentni centar. Nisam mogao sam da siđem, spustio me vozač hitne pomoći zajedno sa mojim bratom i onda u tom momentu ja se vraćam, što nije normalno. Vraćam se skroz za normalu, sedam u kola hitne pomoći i u kolima hitne pomoći doživljavam još jedan moždani udar. Od tada se ne sjećam ništa, nego se budim u urgentnom centru, znači ne sjećam se vožnje kombijem. Ja sam se probudio, dobio sam trombolizu i u toku noći dobijem još jedan moždani udar, ukupno 3 moždana udara. Ujutro imam intervenciju, mehanička trombektomija, odmah posle intervencije se osjećam fantastično, ruka, noga, oko, sve se vratilo, tako da odmah sam mogao da govorim, odmah sam mogao da pričam, odmah sam mogao da pomeram ruke, da hodam, sve sam mogao. Prvi susret sa lekarom, rekli su da sam imao mnogo sreće zato što sam došao na vreme. Treba doći na vreme, treba prepoznati znakove moždanog udara što pre, to je sreća. Naravno, promenio sam navike, počeo sam malo da istražujem krvne sudove, da nema cigareta, nema alkohola, nema štetnih stvari što se tiče ovog krvnih sudova. Što se mene tiče, nije bilo potrebe da idem na rehabilitaciju, ali zavisi od stepena i brzine dolaska, naravno, to je jedna od najbitnijih stavki. Mene očekuju u narednom periodu nekih 2 meseca kontrole i posle toga mislim da bi mogao da funkcioniše najnormalnije. Pa mogao bi da poručim da preventivno možda odrade neki pregled na nekih 6 meseci, godinu dana, kada dođu u te neke godine preko 35-6 godina, mogu da poslušaju svoje telo koje im šalje neki signal. Možda sam ja imao neke signale, ali nisam ih slušao, tako da eto, to je neki moj savjet. Ali mjesec dana posle moždanog udara ja sam fantastičan, tako da eto, svako može da se oporavi i to je to.